Satana hoće da nas odvoji od spasenja, od sjedinjenja sa Bogom. A s Bogom se mi sjedinjujemo kroz sveto pričešće, kroz čitanje svetog pisma, kroz molitvu. I Satana se svim silama trudi da nam smeta. Eto, ustajemo na molitvu i vidimo da nas sve vreme nešto odvlači. Te kandilo krivo stoji, te smo prašinu primetili, te je potrebno neke predmete premestiti. To nam Satana unosi takve misli, on neće da se mi molimo. Ili čitamo sveto pismo i čuje se zvono, neko nas pozove, to je još nešto što nas odvlači, razdražuje, sablazni. Ili se spremamo za pričešće, te zaboravio si da postiš, te nisi uspeo da stigneš u hram, te nisi stigao na ispovest, te imaš nekog posla, gosti su došli, rođendan je, ili se prekrče napio, neprijatno ti je da odmah ideš na ispovest i postoji masa svakakvih razloga. A ako se čovjek, na primjer, već ispremio, postio je, onda se Satana stara da tako uradi da se on noću začita i uspava se. Ako mu ni to ne uspe, tada se trudi da ti unese misli da je sveštenik loš, da se on loše odnosi prema tebi, ne voli te, zašto me ne voli. A ako se odvojiš od sveštenika, odvojit ćeš se od hrama. Ako se odvojiš od hrama, odvojit ćeš se od crkve. A ako se odvojiš od crkve, znači odvojit ćeš se i od Boga. Protojerej Dimitrij Smirnov, Manastir Jovanja, Valjevo.